Kada govorimo o odnosima Srbije i Kosova, mogli bismo da krenemo još na početak 20. veka, ali recimo da se orijentišemo na Ustav iz 74. godine, svedok ste svih tih događaja. Zašto se smatralo da zapravo taj Ustav 74. Vojvodini i Kosovu daje elemente državnosti? Da li ste vi tu zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast na taj način doživjeli ovde na Kosovu? Ustav od 74. godine je bio, kako bih rekao, poslednji projekt izbalansirane federacije jugoslavenske kao više nacionalne, više konfekcionalne zajednice i tako. Fakat je da su dve pokrajine, Vojvodina i Kosovo, tada dobili značajan kapacitet unutrašnjih nadležnosti da odlučuju o svojim poslovima. Svi su na neki način u Jugoslaviji onda bili pristali na taj model Jugoslavije, jer svako je gazda u svojoj kući, a u federaciji smo imali dogovorene nadležnosti. Ali te dve pokrajine su ipak u skladu, u sastavu Srbije bile? Jeste, na neki način su ostale, a one neke dogovorne veze, ali su bile kao konstitutivni element federacije, znači federalne jedinice. Sve su, pa i dve pokrajine, bile zastupljene proporcionalno u organima federacije. Evo čujemo i policiju i tad je bila policija ovde, je li tako? Na Kosovu je bila sopstvena policija. Pa tako je, tako je. Sad je to državna, a nije pokrajinska policija. Znači, ali pokrajine, Vojvodina i Kosovo sa tim ovlašćenjima koje su imale i zastupljenošću u federaciju ništa nisu radile protiv Srbije. Negde ste rekli da jedino pod tim Ustavom 74. za svoj albanski narod vidite opstanak u Jugoslaviji. Zaista ste iskreno tako mislili i niste imali pretenzije, tako da kažem, za Republiku Kosovo ili čak kasnije državu Kosovo? Mi, Albanci, smo u Jugoslaviji bili posebna priča. Mi ni po nazivu nismo pripadali tu jer nismo iz grupe južnoslavenskih naroda. Istorijske okolnosti, rane istorija nas je tu ostavila i naš cilj je bio da nam u toj realnosti koju mi nismo mogli menjati, dakle što smo bili u Jugoslaviji, da nam bude što bolje. I mi smo 74. postigli taj nivo da smo mogli reći dobro, ovako se može. Ipak na demonstracijama 81. godine, dakle to je čak 7-8 godina pre antibirokratske revolucije, uzvikivale su se neke druge parole, a to je Kosovo Republika. Pazite, ustavni položaj koji smo imali sa nazivom pokrajina bilo je legalno ustavno stanje stvoreno Ustavom od 74. godine. Za šta smo se svi složili, pa i Srbija. Ako su neki tražili i Republiku, šta ima tu loše? Nije bilo upitno Jugoslavija. Niko nije tražio državu i Kosovo van Jugoslavije. Republika, pa šta? Mi smo samo po formi i po nazivu nismo bili Republika. Jeste podržavali te zahteve? Pazite, mi smo rekli da takav način postavljanja tog zahteva je neprimeren, jer narušavalo nam je i postojeći položaj, jer mi smo znali da u Srbiji jedva neko čeka da se desi neka gužva, pa da kažu, ajde sad da krenemo da sve to preispitamo, što se posle i desilo. Znači, način na koji je postavljen taj zahtev je bio neprimeren, a zahtev kao zahtev, zašto da ne? Vi ovde na Kosovu ste se malo duže opirali nego Vojvođani, neka 2-3 meseca duže, i onda je na demonstracijama u Beogradu zahtevana vaša smena, ubrzo ste bili uhićeni. Srbiji dolaskom Miloševića na vlast zapravo pao je onaj sistem. Milošević nije hteo ništa institucionalno, dogovorno, treba nešto da promenimo, da drugačije rešimo, ne. On je hteo to populističkom politikom, mitinzima, pritiscima. U Vojvodini su to sa tim mitinzima za 2 dana obavili posao, srušili rukovodstvo, doveli svoje marionete i kažu, stvar je u Vojvodini rešena da se promeni ustav
i da se vratimo 30 godina unazad. Ovdje smo rekli ne, to ne može. Zašto ne može? Pa ovaj narod ne pristaje, kao što nijedan narod ne bi pristao, da ide ispod nivoa dostignuti prava i dostignutog nekog nivoa. Jeste očekivali hapšenje? Ja sam očekivao kako je bila poludela ta politika u Srbiji i pred ludim Miloševićem ja sam se bojao. Ili će me ubiti ili će me uhapsiti. Ali nije dolazilo u obzir da ja kao najodgovorniji političar na Kosovu da kažem izvolite, radite šta hoćete, evo odričemo se Ustava. Vi ovdje niste prihvatili ustavne promene, one su se ipak desile i okrenuli ste se paralelizmu ovdje na Kosovu. Najpre, taj paralelizam, kako nazovete, je govorio o nečemu suštinskom. Da jedan narod, dakle, konkretno Albance ovde, ne može jedan narod silom da se pokori, nametneš mu nešto, a to što je nametao Miloševićev režim tamo, sačuvaj me Bože. To je čista okupacija. Ovaj narod i mi nismo pristajali na to. Zatvorili su nam škole, zatvorili institucije, ali rekli smo, mi smo živi pa ćemo pokušati da nekako naš život organizujemo. I pokazalo se da Srbija takvim nasiljem prema Kosovu zapravo ništa nije postigla, pogoršala je dalje međusobne odnose, a drugi u Jugoslaviji, od Slovenaca do Makedonaca, gledajući kako se postupa prema Kosovu i Albancima, zapravo su se preplašili Miloševićevog nasilja i takve Jugoslavije kako hoće Milošević da preuredi i silom da nametne svoju volju. Crnoj Gori, Vojvodini je već, u Bosni su već slali svoje emisare i svako je počeo da traži spas i izlaz za sebe u bekstvu od ludog Miloševića, takvog režima. Ne zaboravite, Srbija je bila najveća republika u Jugoslaviji i ako se u Srbiji krenulo tim putem, drugi su potražili spas za sebe u bekstvu. Da li ste podržavali Rugovinu nenasilnu politiku, odnosno nenasilan otpor Miloševićevom režimu, ili ste ipak više bili za ovu oružanu pobunu koja se javila nekoliko godina kasnije? Mi smo probali sve. Rugovin, mirni, nenasilni pokret stanju nametnutom silom je bio naš odgovor na tu okupaciju. Dakle, molili smo za političko rešenje, jer to što je nametnuto nećemo podnositi. I ja sam isto tako prihvatio tu opciju. Ja i mnogi mi, kao ni sam Rugova, nismo bili za odmah da uzmemo oružje, međutim... Ste bili za odcepljenje i nezavisno Kosovo u tom trenutku? Kad se videlo da nema ništa od Jugoslavije, ja sam i srcem i dušom i svim svojim bićem bio naravno za samostalnost Kosova, jer Kosovo je moglo biti u onoj Jugoslaviji samo u uslovima opstanka Jugoslavije po Ustavu od 1974. godine. Ako nema Jugoslavije, nije bilo nikakve šanse, ni lud Albanac nije mogao da pomisli da svi idu na svoju stranu, formiraju države, a mi Albanci i Kosovo da ostanemo sa Srbijom. Da li je ovo Kosovo za koje ste se borili nekoliko decenija? Država je država. Mnoge ima i gori država u Evropi, ali država vam je za narod kao kuća za porodicu. Mi imamo mnogo problema, jer dok su svi imali period takozvane tranzicije, stvorili nove države, raspala se Jugoslavija, menjanje sistem, jednopartijski i tako dalje, mi smo te 10 godina pročerdali pod okupacijom. I onda, kako nije bilo političkog rešenja, jer Milošević to nije dopustio, potisnuta je i Rugovina opcija, onda to je uvek u svakom narodu, zulum se ne trpi, onda je izašlo oružano krilo našeg pokreta
rečeno ne trpimo više to, pa makar ako treba i oružjem. Jeste podržavali to? Molim? Da li ste to podržavali? Ja sam podržavao kao logičku opciju, ja nisam mogao da podržim okupaciju po svaku cenu i takvu vlast Srbije nad Kosovom, a nema Jugoslavije. Dobro, to ste rekli, ali ovo oružje, pitam. Pazite, prvo, ja sam čovek od politike. Da se mene pitalo, ja bih rekao, naravno mi hoćemo državu, ali ne ratom, ne nasiljem, ali ako bi se reklo, ali ne može drugačije, ja bih rekao, ne, onda sam ja za svaki način, ali pod Srbijom, pod takvim režimom da ostanemo ne. Znate, iz takvog stanja mi smo dobili međunarodni protektorat, jer bukvalno od nule je trebalo krenuti, nismo mogli praviti državu odmah. Ne pravi se država, imaš neko zlo, skine ti se s glave, ti ustaneš, istreseš se malo i praviš državu. 8 godina smo imali međunarodni protektorat i to je bilo dobro za nas jer su nam pomogli da uspostavimo neku infrastrukturu, državnu, sistemsku. Evo sad ste 9 godina samostalni. Da. I? Funkcionišemo kao država jer imamo čitavu infrastrukturu koju treba da ima jedna država. Ipak kažu velik stepen korupcije, nezaposlenost, odlazak mladi. Samo znate šta, toga ima, ali te lekcije da nam dođu iz Srbije, da narod živi u siromaštvu, ne gledaju oni tamo. Da mladi ljudi idu u Evropu, ne gleda svako kod sebe, imamo taj problem, ne poričem, ali nije zbog toga što imamo državu i valjda ne misli neko da smo ostali pod Srbijom da bi nam bilo bolje. Evo, tu je suština stvari. Da li podržavate specijalni sud za ratne zločine sa sedištem u Hagu, koji je počeo svoj rad, ali još uvek nema nijednog procesa? Dakle, ovde se sudi pripadnicima OVK. Kakav je vaš stav u tome? Prvo, moje je stanovište da nije trebalo sud zbog toga formirati, zbog zločina OVK, iako u ratovima događaju se nedozvoljene stvari, pa i zločini i na strani onog ko se brani i na strani onog ko napada. Ako kosovsko pravosuđe nije bilo doraslo da procesuira takve slučajeve, trebalo je formirati i to specijalno veće za zločine počinjene na Kosovu tokom ratova. A zašto ste protiv da se osnuje ovakav sud? Nisam ja rekao da sam protiv, niti me ko pitao. Moje je stajalište bilo. Imali smo ovde sudije u vreme administracije UNMIK-a, imamo EULEX, dajte ti slučajevi neki zločina protiv civilnog stanovništva da se procesuiraju pred našim sudovima. Neki su i ali neki i jesu. Dakle, ovde niko ne brani one koji su počinili zločine, ali neka to ide sudskom procedurom. Nema unblock, može, ne može. Neka vidi sud. Ako me pitate za moje mišljenje, i domaći sudovi, i to specijalno već, treba da se bavi zločinima, krivičnim delima, počinjenim u vreme ratnih sukoba na Kosovu, bez obzira na nacionalnost. Podržavate li briselski dijalog, onakav kakav se sada vodi u Briselu? Dijalog u Briselu je krenuo sa idejom i sloganom za normalizaciju odnosa između Srbije i Kosova. Ili Beograda i Prištine, kako kažu u Beogradu? U Beogradu, čak ovde zovu privremene institucije, rečnikom Beograda neću da se bavim, ali za normalizaciju odnosa. Neki sporazumi o nekim konkretnim pitanjima su postignuti, nisu za potcenjivanje, doveli su do popuštanja tenzija na severnom delu, rešeno je pitanje slobodne komunikacije ljudi u oba pravca, ali problem je na strani Beograda što oni stalno ponavljaju, ne priznaju da je Kosovo država i kažu
nije rešeno, jednostrano proglašena nezavisnost. To su nebuloze. Kosovo kao država, to je završena priča. Sad da pitate nekog u Srbiji, a dobro, vi ne priznajete to, imate li ideju kako da vratite Kosovo u Srbiju? Niko nema ideju. I sada razgovori u Briselu su stigli u fazu iz koje treba da se vidi kraj. A kraj treba da bude. Srbija treba da izbaci Kosovo iz svog ustava gde figurira kao Vojvodina, jer je Kosovo država. Drugo, Srbija ne treba da troši zađaba snage, energiju po svetu, ometajući Kosovo za članstvo u međunarodne organizacije. Nama može da naškodi malo, sebi ne može ništa da koristi i na kraju mora da dođe do međusobnog priznanja, uspostave diplomatskih odnosa i da funkcionišemo kao sve normalne... Vi očekujete da se to desi uskoro? Naravno, ne. Da li će uskoro, ne znam. Ali ako Srbija iskreno misli u Evropsku uniju, kad prođe još nekoliko stepenika pred članstvo, morat će to da uradi. Dobro, ne očekujete valjda da je javno mnjenje u Srbiji baš većinski za priznanje Kosova? Koje je javno mnjenje? U Srbiji većinsko javno mnjenje misli da je Kosovo završena priča. Ali ga ne bi priznao? Molim? Ali ga ne bi priznao? Pa ne mora da priznaje. Pa šta? Mislim, mi nećemo biti manje država ili nećemo prestati da budemo država ako nas Srbija ne... A šta da radimo u ovom periodu? Evo sad, šta da radimo u ovom periodu dok se to ne desi, ako se desi, dakle? Da živimo normalno, da sarađujemo koliko možemo. Da li biste svoju decu savjetovali da se vrate ovde na Kosovo? Oni su odavde otišli ratnih 90. Zašto da ne? Kako da ne? Pa ja živim tu i moja deca bi živjela. U ona teška vremena sam ih poslao po školskom programu u Americi. Fino su se tamo, ali da dođu ovde. Pa svako voli da ima svoju decu bliže sebi, naravno, ali odluka je na njim. Hvala vam što ste govorili za Remarke.